Naravno, pa ne bi nju vidjela, ali onda bi ljudi rekli kao evo je sujetna ovo ono, prvo i da sam sujetna, boli me k, a drugo... Pa ne mogu tebi zamjeriti ljudi što god da kažeš u ovoj situaciji, si normalna. Ne, ne, odmah. Prvo ti si žena u drugom stanju, ti si žena u drugom stanju i ti... Kod tebe se stvari gledaju skroz drugačije, iako ti opet racionalno razmišljaš i normalno pričaš, ali ti realno, ti još njih i ne diraš. Ma njegre, ma ništa. Ma ništa, ali ja ti kažem, ja lupam situacija da je bila da smo i Terzi ja ušli zajedno i da smo ostali zajedno i sve, i ona da je tu kao tip, kao, razumeš ono, kapiraš, ko s Mijonom lupom ili ne znam s kim, kapiraš, znači ne volim takve tipove, to je to. Još pogotovo napolje, ja sam vidjela da izašlo sve i tako dalje. Gledam, baš sam skoro gledao kad Mijonu pitaju, znaš, kao, znaš, ja ne gotivim Milicu, ali nije lijepo ovo, ono, znaš, nema one žustrine da ljudi ustanu i da kažu, mislim, možda neko i kaže, ali nešto, ne znam. Ma ko kaže? Ne znam ja kako, ja ne znam ja iskreno na koji način, šta bi rekao njemu, šta bi rekao za stolom, iskreno, kurijem ti si totalno, jesi situacija, ja ono nisam očekivao od njega stvarno ni najmanje, baš da bi on na tako nešto bio spreman, majke. Niko nije očekivao. Tri dana ko da nije video žensku u životu, brate. Pritom ja nisam bila nikad smaračica, ono mi dok smo bili na polju, on je mogao da ide gde hoće. Ma zna, cimala ništa. No, ja spavala, ja nisam taj lik, kapiraš? On dođe kad dođe, brate, tako da ono, ali dobro, mislim, sam je odlučio šta hoće i kako hoće, nego na šta je meni? Meni je samo što će da bude situacija, brate, kad izađe, kad ovo, kad ono, da me smara, kapiraš? Da, misliš da će htjeti da se pomirite? Pa naravno da će htjeti, pogotovo zbog deteta, zbog ovoga, zbog onoga i tako dalje. Ja znam sve. On nema blama ni srama, mislim, to je meni jasno. Tako da, eto. E, izgleda da ti je tašta na mom lajvu. Čini. Koja je tašta? Pa, Miljana Kulić 00, to ti je sigurno tašta. Moja, to tašta nije. Bivša možda, kaže, šta si očekivala od Terze drugo? Sad ću da vidim da li je to ona, da pošto me špionira. Ti što mene zamijela sa nekim... Bivša tašta. A vidio sam da te i ona nešto, i ona je nešto je pričala. Šta je ono komentarisala? Ma da, bre, bolesnica, bre, budaletina, bre, bolesna. Šta će, bre, žena, bre? Nije normalno, nego ne mogu ja s tim budalama da se raspravljam. Ti bi trebala baš često da upadaš. Ali svakako stvarno ne radim ništa. Znaš, svakako sam kući. Mislim kući, ona, ne izlazim, razumeš? Pa šta da, dobro, tebi je to malo promjena. Još malo. Šta malo promjena, tamo 11 mjeseci, bila sad 9, pa dok se porodim, daj bre, ljudi, druže, ko na robiji, da sam čovjek. Ljudi, to vam je Milici kao da je dobila 5 godina robire, daj pošto. A šta da radim, brate? Majke mi. Ali vidjet ćemo, ajde kako ide dalje situacija. Šalim se, nije, stvarno se i bolje osjećam i sve, majke mi kako vreme prolazi, ono... Konto sam, da. Pa i svesna sam situacije i svega nekako, mislim, šta ja sad da radim, razumeš? Mislim, ono, vidim da prosto nemam ni za čim da žalim i vidim da nisam ja ništa uradila, razumeš šta za čim, pa nije mi neko umro, razumeš? Ma, mislim, tako razmišlja normalna osoba, ali u toj situaciji tebi kad je vjerovatno neko to i pričao, ti si nije ti dolazilo toliko do tebe koliko sad kad vrijeme pokaže svoje. Pa bilo mi je pakao. A vjerovatno su svi govorili, a proće ovo ono džaba, tebi je bilo u tvojoj glavi smak svijeta. Pa jeste. Koliko si se udebljala, reći? Ništa, brate. Ozbiljno. Majke mi ništa, pre sam bila deblja. Majke, baš ništa, stvarno. Jer to kad je krenulo nisam mnogo ni jela i tu kad sam se istresirala, iznervirala, tako da tu sam i smršala, ali sad ništa stvarno. Pa šta, porađam se za 2 mjeseca. Svaka čast, stvarno svaka čast. Ne, majke mi nevjerovatno je, nade Bože nikome i to sve, ali to sam da ti kažem, na šta je fora, pošto sad sve javno i tako dalje i sad meni dosta piše itd. Mislim, ko što piše i tebi i svima, nebitno. A dobro, tebi pogotovo sad. Znači vidi sad, ono, ako vidim poruku, vidim ono, nikad.
I nebesno, i sad jako puno mi se žena javlja, da im se to tako desilo, znaš. Takva situacija. I da, samo brate, nije ekranizovano, razumeš? To ti hoću upravo reći, izvini što te, sad ću se ubaziti, kažem, u neku večer sam čuo komentar takav, kao, ko je to rekao, to se dešava i napolju svaki dan, nešto u tom smislu, ako nije kuma rekla, jeste, ali je ogromna razlika i abnormalna i upravo to i jest poenta, što ti nemaš nigdje situaciju da to osoba koja je u drugom stanju ima priliku sve da vidi ekranizovano. Da. Sad će se možda naći neko pametan i reći, pa ne tjera nju niko da gleda, pa ne tjera nju druže niko da gleda, ali gdje ti nemoj gledati u toj situaciji, pa tebe džavo vuče i da vidiš i zanimate i ovaj piše i ovaj šalje i ovo i ono, ti ne možda ne budeš dio tog, nažalost. Ne mogu.